Večeras je, možemo reći, veče muzike, pesme, veselja i njenog osmeha Danijela Gudovića sa nama. Ćao, Daco. Salvador, reče, dobro mi došli. Evo, drago nam je da se družimo. Povod je ne toliko drag i mio, ali kao što sam rekao, kada si ti u pitanju, pesma mora da pobedi. Da li sam u pravu? 100% si u pravu i Bogu hvala, evo me na nogama. Još uvek imam problema, samo nekih mesec dana je prošlo od operacije kičme. U principu ne bih smela uopšte da stojim, ali ljudi su se organizovali. Zapravo, gledaoci nisu imali priliku u najavi, u reklami za ovaj koncert da vide i da čuju da sad prihod od ulaznica, čak deo i od pića, od prodaje fotografije, svega ide meni, pevači. Oni su se među sebe organizovali i pitali su me, pošto znaju, Sale, ti znaš, mi ne radimo da imamo prvog platu, kad radimo dobijemo honorar, kad ne radimo nema ništa, ja ne radim, eto nekih 6 meseci, bila sam u invalidskim kolicima, bila sam na štakama, provela sam nekih 6 meseci po bolnicama, po banjama, na kraju bila neizbježna ta operacija kičme, pa su me onda proglasili mrtvom. Ja, Bože, to sam video. Živa i zdrava. To sam video, nisam mogao da verujem, Bože, rekao, šta je ovo, naravno da si živa, zdrava i sve si bolja i bolja od onog stanja u kolicima do sada, prošlo je tih 6 meseci. Neuporedivo, neuporedivo. Kako je sada stanje? Pa iskreno ti budem, imam bolove, ne mogu da kažem da je to ono sve u fulu i kako treba da bude, kažem ti, u principu najviše ležim, sledi mi još 3 sedmice bananskog lečenja, pa ćemo da vidimo šta onda, ono, kad jedem, popijem kafu, tada sedim, večeras moram da ispoštujem sve ljude koji su došli večer ovde zbog mene, da se zahvalim publici Voji na onoj divnoj najavi, ja sam ovde večeras zvala jedino Voju, pošto meni dugogodišnjem prijatelju nekako sve to zajedno prolazimo, pa sam ga zvala, a ovo su sve organizovali, jako hvala gospodinu Miroslavu koji je to organizovao, Jeleni Karapanđić koja je takođe zvala Dinču, Andreanu, našu ekipu. Ima ljudi koji su mi pomogli novčano, mogu to da kažem, jel? Kao što recimo Aleksandar Prijević, moja slađa Allegro. Ne samo da su mi pomogle materijalno, već su i moralno mi mnogo pomogle. Svaki dan su mi pisale slađa Allegro posebno. Veliki poljubac je, šaljem, ona je neverovatan lik, veruj mi. Tek sada kada sam se razbolila, ne dao Bog nikome to, ali shvatila sam koliko imam prijatelja, koliko ljudi, evo Srećko Krečar, on mi se prvi sam ponio, rekao, nemoj da razmišljaš o novcu, mi ćemo, ako treba ja ću sve da platim, razumeš, to je jako lepo. Pomagala sam koliko sam mogla drugima i još više ću sada da pomažem. Da, družili smo se na humanitarnim koncertima koje si ti organizovala. A vidiš kako se sve okrene. Da, ali ja mislim da onaj gore vidi sve i da će sve to biti kako treba. Pa evo, trudimo se svi zajedno, i ja i doktor i moja majka koja je stalno uz mene, znaš, imam problem, ne mogu ništa da uradim, bukvalno me i oblači i kupa i sve, 24 časa je sa mnom, ali njoj to ne pada teško, šta više mi se dobro zabavljamo i tako, malo pevamo, malo... A i sad je malo više ćerka sa njom, znaš, ti nosto putovanja, snimanja, akcije, mama pita kad ćeš kući, sine? Nedostajaće joj definitivno kad odem. Prva tezga, što se tiče inostranstva, u Hanoveru 4. novembra, pre toga imam neke nastupe u Bijeljini. Bože zdravlje, polako, radit ćemo. Što se tiče televizijskih gledalaca, kad mogu da te vide, ti si ovako, da kažemo, jedno lice Kopernikus televizije, tako da gledalci kad se nas uživali u tvojim emisijama, kad ćeš ponovo? Vidi se, ali ja radim, trenutno snimam već emisiju Hipokrat, to je emisija u kojoj mogu da sedim i koja se snimam, pa mogu da napravim pauzicu. Gledalci nisu navikli mene u ovakvom izdanju, ali ja prosto ne mogu da obujem štikle, ne mogu haljenicu, suknicu i tako dalje. Pa imam malo problem sa tim muzičkim emisijama, ali ja se nadam u nekih 2, eventualno 3 meseca da ću ponovo da počnem sa muzičkim emisijama koje su inače najviše volim, definitivno. Koje su najgledanije? Pa neću da budem lažno skromna. Da li zbog tebe ili zbog dobrih gostiju, nebitno je, bitno da su gledane i bitno je da, opet kažem, tim tvojim licem, osmehom i gostima zabavljaš publiku. Hoću, ja ću da se potrudim i opet kažem, današnji dan mi je... Prvo sam bila onako malo uzurpirana, ne zbog koncerta, šta će biti, kako će biti, meni je svaki dinar dobrodošao. Da je došlo 10 ljudi, Bogu hvala, došlo je više. Razumeš šta? Puna sala, da. Jeste, Bogu hvala zbog toga. A danas je mnogo važan dan zato što je Urošu operacija i sve vreme sam, gore, Bože, molim ti samo da Uroš bude dobro, što se tiče koncerta, Bože, zdravlje, pravit ćemo drugi, nije nikakav problem. Dugovi se vrate, sve kad si zdrav. Znaš kako postaneš zanimljiv medijima kad ostaneš u invalidskim kolicima, ne da je Bože. Ne da je Bože, da. Odjednom, znaš, onako čitava ex-Jugoslavija. Video sam, bila si u Blicu, bila si na raznim portalima. Sve televizije, ostavljali su mi reči u usta koje uopšte, nemam pojma, nikad me niko nije nazvao, si Milena iz Pulsa, koji bi večeras trebao da dođe. Ljudi, živa je, zdrava je, nije umrla, hvala Bogu.
Da, pomenula si Uroša, pozdrav naravno za Uroša i za njegovu cijelu familiju. Družili smo se na tim nekim koncertima. 30-30. Tako je, zapamtila si. Naravno, Uki je moja duša. Da, hvala ti još jednom puno i vidimo se ponovo. Hvala tebi, Sale, pozdrav za sve tvoje gledalce. Hvala ti, što se mogu te poljubim. Možeš. Hvala tebi.